veliki pozdrav ljudi, evo nas ponovo u novom klipu na kanalu Kings of Balkan. Današnja tema klipa je najlepši skinovi do 1 evra u Counter Strike Global Offensive. Pa krenimo na današnju listu. Prvi skin na listi je Glock 18 Catacombs u Factory New izdanju, košta 30 centi i nema ni jednog rebotinu. Sljedeći skin je MP7 Kairos u Factory New izdanju, košta 55 centi i za ove pare, verujte mi, nema lepši skin. Za Desert Eagle sam se odlučio za Bluefly Minimal Wear, košta 80 centi i uz njega idu jako lepo Cloud9 stikeri. Ja lično koristim ovaj i verujte mi, jako je lep. Ubedljivo najlepši skin na ovoj listi je AUG Arctic Wolf. Field Tested košta okruglo 1 euro i verujte mi, jedan je od najlepših za AUG. MP9 Biolek, jako lep u Factory New izdanju, košta 50 centi, verujte mi, ovo je jedan od lepših MP9-ki. Ako ste osoba poput nekakvog mongoloida, silver četvorki ili tako nešto i koristite P90, preporučujem vam da uzmete Grim Minimal Wear, jako lep skin, 40 centi, ima malo grebotina, ali realno jako je lep. MAC-10 Candy Apple, realno jedan od lepših skinova, Factory New izdanje, košta 15 evra i realno nećete naći lepši skin za ove pare. MAC-7 Hit Minimal Wear, košta 75 centi, ja je lično koristim, jedna je od lepših. Scout Abyss Minimal Wear, košta 70 centi, nema grebotina, jako je lep skin, plave boje, stvarno skinu nema šta da se kaže, prelep je. Ako volite CZ, uzmite Red Astor Minimal Wear, jako lep skin, a jako jeftin, 0.73, realno za te pare, stvarno je prelep skin. Ako negotivite CZ, kupite 5.7 Violent Daimyo, Factory New izdanje, košta 50 centi i realno jedan je od lepših. Galil Signal Field Tested, jako lep skin, nema grebotina, košta 40 centi. Zamena na CT strani, FAMS Neural Net Minimal Wear, jako lep skin, žute boje, 90 centi košta. I verujte mi, ovo je jedini skin koji sam mogao da nađem za ove pare, a da je lep. Isto ako ne volite CZ, koristite Tech9, uzmite Isak Minimal Wear, košta 1 euro. Meni se lično mnogo sviđa zato što podsjeća na Redline, verujte mi, vredi svake pare. SSG 553 ili Giga Krieg Pulse Field Tested, jako lep skin, vredi 95 centi. Od kako je Krieg postao loš, tako da se izrazim, ovaj skin je mnogo postao jeftin i verujte mi, sad ga kupite jer je jako lep, verujte mi, kad tad će se Krieg opet popraviti. Ima malo grebotina, ali to može da se zanemari. Idemo na sljedeći skin. Ako ko ja negotivite USP i koristite P2000, preporučujem Handgun Minimal Wear, košta 83 centi. Verujte mi, ovo je jedan od najlepših skinova u igrici, po mojem mišljenju. To je to što se tiče ovog klipa, lupite like, share i subscribe, vidimo se u sljedećem.